Usnio je Muhammed ibn Muslim, usnio je Jahja ibn Ekthema. Kaže, kako si prošao pred Allahom? Kaže, rekao mi moj gospodar, kaže, o pokvareni starče. Kaže, da nije te tvoje bijele brade, kaže, sad bi te u džehennem strmoglavio. Kaže, pa sam mu rekao, gospodar, kaže, ja nisam o tebi tako pričao. A kaže, kako si ti o mene pričao? Kaže, pričao mi Abdurazak Esan'ani, od Ibn Hemmama, od Mamara ibn Rašida, od Ibn Šehaba Zuhrija, od Enesa ibn Malika, od poslanika, od Džibrila, alejselam, da si ti rekao, ja se stidim čovjeka baciti i kazniti čovjeka kome je jedna dlaka objela u islamu. Stidim se kazniti ga. Pa je rekao, kaže, uzvišen je Allah, kaže, istinu je rekao Abdurazak, istinu je rekao Ibn Hammam, istinu je rekao Mamir ibn Rašid, istinu je rekao Ibn Šehabe Zuhri, istinu je rekao poslanik, istinu je rekao Enes ibn Malik, moj poslanik, Džibril, kaže, ja se stidim kazniti čovjeka kome je jedna dlaka objela islamu, kaže, vodite roga moga roba u džennetu.